Ovde 5 minuta sam ti rekao na Evo da ti ja kažem isto. Mnogo ljudi su mi rekli da si me pljuvao tamo u Dobro, šta pljuo? Isto kao i ovo. Ne mogu sad, zato što nisam teo da prihvatim. Sere mi se od njega. Ovako je, u decu se kunem da nisam rekao, u decu sve troje i Marka da nisam rekao da si mi sere od tebe. Ajde dalje, idemo dalje. Sve ću ti oči reći, dalje. Dalje, pričaj dalje. Ako ti znači nešto, moja deca, pričaj dalje. Znači mi, naravno. Nikad nisam rekao sere mi se od njega. U decu se kunem. Dalje, ajde. Ne, ajde dalje, ajde dalje. Ajde dalje. Jesi rekao nekad dobili, nisu dobili, nije dono bajaderu jednu? Ne, nikad u životu. Kunem se u decu. Evo, okej. A ne, da ti odmah da govorim šta sam rekao. Ne, da ti kažem. Matore, na žurci, ja to ti rekao tamo. Kad si mi prišao, pa sam ti rekao za pivo i ono. Kad sam ti pitao, si mi ti dono vino. Da. I ja rekao, Matore, zagrlio, rekao, nije mi dono ni pivo, vino, ja njemu uvijek dam, on meni ne. I ti posle ga dolaziš i sipaš mi vino. I ja te zato pitao iz razloga tog i to rekao... Nije za bajaderu pričam nešto. Nikad u život. Kad su došli Bungiši, nije bajaderu mi nije dao. Nikad, punim se u decu i Marka, dalje. Aj dalje. Stani, evo. Evo. Jel nije normalno da pričaš pred nekim, Đukački je ne znam šta, ne da mi dođe i kaš, buraz, samo da znaš. Tako si uradio, to je to, ja sam tu, nemoj da se tripoš, vidim da se... Jel vidiš da su se promenili? Evo, sad ću ti... Vidiš da su se promenili? Evo, a da ti kažem, slušaj ovako. Moje mišljenje, ja sam ovde, ako ja tako smatram, možda ja grešim. Dobro. Ako je neko, poslije ćemo pričati o tebi. Dobro. Ako je neko bio prema tebi korektan i ostao ja, mislim da sam to ja. Ja to mislim. Dobro. E sad pusti me ovo. Desila se stvar koja se desila. I to je tvoje. Pusti sad napolju. Stabi napolju kako nam. Mi pričamo ovdje o realiti. Ali ja sam isti. Ali možda me pustiš. Hoću, naravno, ajde. Ti si ustao. I kako god šta god, moj tvoj odnos, sve znamo ti i ja. Ne interesuje me drugo. Naravno. I rekao... Moja greška to što sam. Ja ostavljam... Čekaj, ne. Ja ostavljam ženu, ja se zaljubio. Ja ustao rekao, što mi je 100 puta i Jana zamirila, verovatno i neko napolju, što me boli kurac. Naravno. Ja kože, ti se zaljubio? Druže, ja te podržam, ja sam tvoj drugar. I rekao, mene ne ugrožava ni Jana, ni Anđela. Ja Zvezdana gledam. I to je amin. I sada, kad se ovo desilo, moj komentar je bio, nisi trebao. Mene lično. I sedim sa Slađom na zidiću, nikog nema. Sam i ona i ja. I ona počinje pričati, pošto je Majina drugarica i ona i ja. I ja kažem, više je ona pričala nego ja. Čuo si sad što je rekao. Ali to ne umanjuje ništa i da sam ja više pričao. I ja kažem, i sad kažem, da mi je postupak taj, ne ti, nego da si Đukac, pošto je to telo da se prozvuče. Sam Đukac, brate. Ko je to rekao? Pa kaži sad da sam Đukac, sad si rekao da sam Đukac. Ne, da te ne slušaš me. Da je postupak, ja kažem nisam rekao, nego da je postupak nije fair i da je postupak Đukački. Zašto? Kome kažeš ljubite, brate? Slađi. A što bi rekao? Pa eto, što bi rekao? Eto, u pravu si. A što ćeš me? Evo, u pravu si. A ja bi umro da to kažem. Ali evo, nismo se ni vidjeli. A ja bi umro da kažem. Eto, greška. Evo, priznajem, kao što za ovo rekao, da nisam, sad kažem da jesam. Rekao, Slađi, ne bi... Ne, na šta je to? Kod da me ubiješ? Nije, hva, nemoj da proličavam. Nemoj, jedi kurac. Kad budeš izašao, kad budeš izašao. Da završi to. Ne, kad budeš izašao, zove, da vidim, da li bi zvao pre? Mikija za frku ili mene? Zvao bi mene! Za bilo kako sranje! Ja ti kažem, zato nemoj da mi odvajaš bolje i dobro! Nemoj! Nemoj! Zašto saslušaj? Ne, saslušaj me! Pa ja sam milijon stvari stao za tebe! Kad je onaj mali došao tebi na leđa i ovdje ti stao, ja sam dotrčao ga gurnem, jako ja mogu da ne jebem sa robinom! Stani, pa pusti, pa ništa, jel treba ja tebi da dokazujem? Ali ne! Ne možeš, ne onda da mi ti... A što sam uradio? Zato što te volim! Pa ja sam iz srca rekao, što si me povredio, nisam mislio majke mi... Ovo, ja sam... Pa li dođeš meni, kažeš! Nisam si mi vidio! Slađi! Pa nemoj, jebo je pa što! Evo, priznajem grešku! Šta je sporno, priznajem? Znam, teško mi je i uzuvao! Ja te razumem! Ali ja ti sad iskreno kažem, rekao sam joj! Pa ti dosao da me zoveš u pola noći! A čekaj, a ne može! A ako ti znaš šta bi ja uradio? Nema veze, ja ti pričam za mene. A samo ti objasnim. Zato što ti nikad ne bi rekao. A ko ti sad da ti kažem? Nema, ja ti sad kažem, okej, nisam trebao Slađi, ja kažem. Nema veze, nego aj. Šok! Ja sam ovdje koji ti osam, ništa se ne opravdavam. Ja sam ovdje 8 mjeseci i verovatno je to sve delovalo na mene. To kakav sam ja, pusti me da ja pokažem. Nemoj da me jebeš sada ti. Ja znam ko je skočio, ko nije skočio. Pusti ti mene šta objavla. Čekaj, sedim na zidiću. Ne prebacujem ti, nego hoću ti kažem da ja pokazujem. I ja ću za tebe, pa i ja sam za ljubav za tebe. Mnogo stvari radio. Pominješ mi bajaderu.
Tako, pa da, ja ti Zvezdane, pričam kako... Nemoj da me jebe. Zato, pa gledaj, zato nisam pričao da ti kako. Sad ove, dolaziš, ako dobre. Već spominješ da si stao, i jesi stao i skočio, isto tako dolaziš, šta god da sam uradio, evo priznajem grešku. Za slađu. Ok, greška. Ja znam zašto nisam, zašto ne prilazim. Imate vaše neko svoje... Koje? Brate. Ja neko svoje. Ne. A što me se ne pustiš da završi? Hajde, izvini. Hajde. I dolaziš, besan. Ja znam šta ti je ovo. Tebi je... Okay. Naravno. Da. Ja sedim za stolom, neočekivano. Ne znam šta da sam uradio. Ja prišao i ti ja kažem, Zvezdane, ja sam. Ja vidim tvoj adrenalin, ja kažem, Zvezdane, i ti dalje. I na kraju smo ovdje i ti to raspravili. Ali sam tako očekivao da ti to ne uradiš. Pa si uradio. Ali okej, okay, ne sam zamirio. Sedao sam i ja ti sad kažem, no, ko je ona meni, da je sam bilo kome, ajde, da sam ići rekao u redu, da sam rekao Ivanu pa i u redu. A njoj, da, slažem se. Znam. Slažem se, da. Ali sedi me. Sve to teo kažem. Teo sam kažem, trebao si više da mi sereš lanu nego za ovo. A ispalo je da je... Ovo bilo kao veća stvar sad, na meni! Ljubite, brat, tako sam se osjetio! Evo sad si daš, sam si mi dao odgovor, evo sad ti objasni. To me ubisto! Evo sad ću ti objasni, pa evo sad ću ti objasni. Dobro, evo samo išao i pa kad sam ja ustao rekao pred celom nacijom i pred ono tebe kog znam par mjeseci i nisam došao, ja sam to radio iskreno. I poredio sa ocem, kome sam cepao ugovore, plako i dan danas krvarim. Osuđujem to, ali ne znam. I šta onda? I šta je problem? Nisam očekivao. Da, prvo, dobro, kao roditelj, negde. Ja nju neću sresti u životu, nikad. Čekaj, šta ma? Pa pričamo realno. Pa kažem, ali me je povredilo to što si uradio. A što ti? Pa ne znam, nekako mi ona... Pa što, brate? Zato što, evo da te... Pa ja sam je napravio u to da je voliš. Evo da ti objasnim. Je kapiraš to? Ajde da ti objasnim. Evo. Roditelji, frka, njene suze, plan... Ona... Pa tu sam bio. Dobro, Razumem, ti sad to, ali ja hoću ti ka... Ja sam je... Ja sam njoj prišao, tebe nema odjebo. Nema veze, ja... Kad bi mogu ovako da pričaš, ne znam ne. Da sam ja njoj nešto prišao, tebe odjebo. Tebe, ti si došao, ti nismo ni pričali. Prvo si rekao da ti se nisam javio što netačno, rekao ti dobro jutro. I uopšte nisam ništa. Pričalo se po kući, ja sam sa njom, možda sam i ovdje nešto što se toga tiče u postupku, ali sam smatrao Slađu kao Majinoj drugarici, koja je jako dobra s njom, a ja dobra s Majom, pa iz tog razloga sami sedimo zića. I ona je mnogo više pričala i ja sam onako rekao samo prema... Dobro, neka to razumem. Možda sam ja mnoge gore radio. Na šta se dešava večeras? Čekaj, samo nešto te pitam poveća. Ti pitaš Miljana ko su drugovi. Ne. I ulaziš u sobu i kažeš od sad može samo Miljan da bi, ne, druže, sačekaj. Pa bolje ne, da si me ranio. Ali sačekaj, ja što ne znam celu priču. Ne. Ja sam ušao i pričao s Miljanom, gde se on sprdo na tu temu. Sačekaj, kad sam ušao u sobu, rekao sam za njih, s Miljanom ne, jer sam već pričao sa njim. Pre toga, sat vremena, isprdali smo se, kara žezda se ovo ti Maja. Zato sam rekao, ja sam vidio njegovu reakciju. Nije mi reakcija bila ni jednom trenutka, buras, ej, Zukacki, nego se sprdo, zato sam ga ogradio. A tebe, samo ti kažem. Tebe povredilo što nisam stao za Anu, a za malo, samo gdje sam odreagovao ovako. Večeras se dovodi u pitanje da se ja foliram s Anom. Ma druže, jesam ja ustao i rekao nešto. A što ne ustaneš da kažeš nešto? Što im ne jebeš mater da je kažeš? Hoću da ti kažem. Hoću. Pa zato što, druže, skače Miljan, skače ova... Nema veze. Čeka, ima veze. Ima zato što... Evo, kad dobije Ana pitanje, kad dobiješ ti, priča Filip sa Tremna, ja sedim i ćutim. Druga, odmah, još nešto da ti kažem. Na sve ovo, ti misliš šta god hoćeš. Ma što možeš? Ne, misliš... Kako možeš da mi kažeš misliš šta hoćeš? Pa zato što nisi čuo sad šta hoću ti kažem. Kao želim. Kako da neću jebati? Ja se raspadam u sebi. Ti se raspadaš ovdje, od svega ovoga. Tu ti su i ovi, i Ana, i komentari, i Peca, i mamina mama, i roditelji, i njeni. Ja to sve znam. A druže, meni su mnoge neke stvari kaše u mozgu ovdje. I ne opravdavam ništa što sam rekao s tim. Ali sam i ja, druže, moraš mene da razumeš. I ja sedim i sad razmišljam samo o tome. Ništa, ovako sedim, znaš šta ja radim, samo sad čekaj, ja sedim i lupa, možda je to greška. Ma brojiš nešto priča na svoju. Ne, da, Janjuš je tu, Ivan, i kidam se zato što nekad Mića ulazi sa Filip, one sa onim, Sanja izlaže svoje misle. Miljan Vičeve, neke stvari, argumente što se tiče Ane, iznošenja, se slažem. Slažem se i ja. Pa to ti priča. Ali, pa ne slažem se, Ane, Folirando, 30 godina. Pa pustite me ljudi, ja nikad ništa nisam im rekao. A da se vratimo mi na prvu temu, ti ja, mi možda pričam govorite. Bajadere, ovo ono, daj mi još nešto. Nikad nisam, ma ne znam. Daj mi još nešto mi daj. Ne znam, Buraz, rekli su mi pet. Ajde, daj. Nemam sad da se sveti. Reci ko, daj mi pet. Pa više sam ti ja prijatelj. Evo sad ću ti kaži, i Zorica, jeste i Labuski. Smrad.
Dalje. Nema veze. Dalje. Mala je čula. Valentina? Da, dalje. Jebi ga sad. Evo sad ti kažem nešto. Još triš. A sad ti kažem nešto. Nemoj nikad više da si mi to pominjao. Dobro, ali samo se... Nikad više. Jesi ti, jel došao neko tebi da čuje mene? A sad ti objasnim. Ali jel neko nešto došao čuje mene? Nemoj nikad više... Ali reci mi to! Ne, sad ti govorim. Ali reci mi to! Nemoj da mi nikad više to pominjao. Neću. Ali reci mi to! Ali reci mi da li nekad si ti čuo za bilo koga od nas, za mene, za jednu ružnu stvar. Evo sad ću ti odgovoriti. Sad ću ti odgovoriti. Centar zbivanja i centar dešavanja si ovdje ti. Šta sam ja kad te sti čula rekao protiv njega, pošto sad pričam? Da sam pljuo, jednu stvar samo. Jedno nešto. Da sam pljuno, da sam rekao nešto da je bilo, bilo šta. Bilo šta je bilo ono... Ma ja vjerujem da mu nije da... Ne, ne, da li je bilo bilo šta, nego neću navjeti, izvini. Jesi bilo šta čula? Da sam rekao da protiv njega. Ja znam da si mi jednom rekla nešto u fazonu, kao što je rekao i onaj mali govner Čupovi. Ne bi to šta, bilo šta da sam rekao za njega, šta? Zato u fazonu, vratili smo, više mi ga je pukurac. I to! Ajde, reci šta sam rekao za njega. Kroz svađu, našu raspravu, tvoju, moju, da. Mićinu. Dobro. Mićinu, više, ne Dobro. Tebe, nego više mi je pun kurac svega u smislu dešavanja, zbivanja i ostalog. Tako sam ti rekla. A da sam nekad rekao za njega... Meni ne, osim što sam se ljutili ti, ja kad nam nije ponudio čokoladicu. Ti si komentarisao, pa su dobi, da. Naljutili smo. Da, nije ona rekao za čokoladicu, ja ne znam za... Ne čokoladicu, tortu. Tortu. Svima si nudio, a ona je rekla... Nije tortu, iz poklona za mesečnicu. Ona počela, ja sedao, ti rekla da. I on se čuto, ja se čutam. E si čula nekoga da je govorio... Dok sam ja bila u pubu, za tebe ne. A si čula uopšte za nešto sa strane? Sa strane nisam čula, osim kada je, to sad mogu da kažem, za stolom nisam rekla. Znači, on me probudio prekjuče. Ne, kad si me zvao za lek. Da, i rekao je sva dešavanja, šta je bilo, da, zadrlije. Došao je po mene, zove se zovu te za lek, nazvao je, idemo ovdje, i on meni kaže, si čula šta je on će zbilo, ja ne znam, tek se probudila. Tako je, zadrlije, da. Jeste, on kaže, izgleda da je Zveki jebo Maju, da je ona njega udarila u jaja, a on je opalio šamar. To mi je rekao. Ja se ovdje zakopam. I rekao, ja se zakopam. Ja sam prvi put čula to od njega, zakopala se ovdje, otišla po lek i on krenuo za mnom. To je rekao. Ma ne za ovo, da sad, nego ranije, za ranije. Ne, ne, pričam. Ranije ne, ne mogu da kažem, meni ništa. Mi smo se svađali, oči vadili. On je podržavao tebe, Anđelu, branili, ja, Anu. Ja tvrdim da ti mi je prijatelju, nikad zucno proti tebe slovo. A onda sam rekla, vi ako podržavate to... Ako je ovako, što je rekla za to... Ok, možda je ovaj prebacio da to ma više pun mi ga kura. Jesmo svađali. Ne, za tebe to, nikad. To, nikad! Nikad! Ne, ko ti je to rekao? Da je na to tvoju priču. Nema veze, reka je i Balabunski i ko je tamo odvalio ovo. Generalno, jer mi smo oči vadili svaki dan. Dobro, to nema veze. Ratovali. Ali ja tad nisam... Ajde, kaži. Nikad u životu. Može da, sve ćemo mi ovdje, ko je šta rekao, znati se, neće, ovaj, ali da mi uzimaš i da stavljaš, za nju bez obzira, sad kažem, kunem se u decu. Ako je ona rekla, oću, kunem se u svoj troje dece. Koji ti kurac, ja znači da ti objasnim. Ako nešto što sam ne sad, za tebe mi znači da mi kažeš, da mi kaže, jer zato što mi znači da si ti rekla ili nisi, ali tako je, dole ne bih, nekako mi ne znači. Sutra ću njom se sresti negde, tela ti, možda, ne možda sigurno, to ti govori. Nisam rekla. Da si bitna. Pa nisam nikice rekla. Znaš koliko me zabole kurac za 90% njih? Čekaj, samo ti objasnim. Nikad. Evo sad ti, ovo sam zagrlio ovako. Ovo što ti je rekao. I gledaj. Mi znam ja to relacija šta ću. Tako je. Tako je. A ja sam sa stolom prečutala. Nisam sad tela ništa da govorim. A oni hoće da stave na namjerno, da potenciraju. Zato što se to ne priča, jer misle da njega štite. I da oni zna šta da se... Posle ovoga, čekaj. Posle svega ovoga što ja se dešava i to ovo juče ovo. Večera se pravi od toga da ja fejkujem ovo. Tako je. Ja tebe ne vidim u celoj priči. Druže. Samo ti to hoću kad mene, kad mi sve se dovolja, da se dopusti, nema ve, ne tršti, da kaži samo, alo, sajem, ovo je monstruzno što ste izgledali. Brate. Mikice, nije se ovo da takaš. Ko je? Pa to, ovo je dukački potez. Ja sad sam mu rekao. Ja za druga to nikad. Pa sad sam mu rekao. Stani, zvorite, ja sad tebi kažem. Ja sad smatram da je to tako. A to što sam rekao svađi, ok, moja greška. Više ona priča i ne opravdava moje. A šta, svađa prenela Maja, Maja... Tako je! Ništa loše. Tako je, tako je. Ali na zidiću, Maja koja je njena drugarica, priča se ceo dan. A on je očekivao da mu ti direktno moće kažeš. Pan sam ome, nismo se ni vidjeli. Da, priča se ceo dan. Ona i ja smo sami, ona priča više nego ja.
I pita me za mišljenje. A ja, poveden time što je usto ostavio Anu sve, gde sam mnogo više valjda trebao da reagujem. Trebao da, i da kažem tako je, da je Đukać. Tako je, tako je. A ja sad na osnovu svega kažem da je Đukać. Ja sam Kenjara. Ali sad sam, ne Kenjara. Kažem generalno. Ali nikad nisi rekao za Anu, nego ste svi branili. Pa ne. Čekaj, možeš ti sad mene da nešto razumeš? Ja te ga razumijem. Ja sad sve povezujem. Zato što je sada, posle svega da je ostao sa malom, što niko ne može da garantuje, ne treba mi njemu da namećemo. Ma to je njegov ništa problem. A pošto je sad i to uradio, onda mi je povezana i Ana i ona. Dobro, da, ali moment kad se... Sad mi je povezano to. Jeste, i to ne da... I to je, jeste, to je moja priča. Jeste. Ja sam sad za stolom rekla. Sram vas bilo, kada je Ana ušla, bez obzira šta god da god, niko nije rekao da je njegov to, tu ružnu reč, Đukački potec prema Ani, jer imaju život i težinu. A sad je Đukački potec posle tri mjeseca... Ja pričam za sebe i povezujem ti obe strane. Jer, sad nemoj da me vučeš da ti pričam da, svoj život. Ma neka, ja ne, ti ne, kažem ne. Da me je to. I rekao sam njemu ovde to što... U tvom naletu besa pustiš da ti priča peca, peca, ovaj, ona. Čekaj, ali brate, jesam ti rekao ovde petlućim, ti nisi ni tad skonto. Ja ti petlućim rekao ovde. Samo ti si zaboravio. Dobro. Jesi ti rekao, brate, čuo sam ono, počelo Valentino, ja kažem, kakav, ja sad vodim time. Da. Kako rekao Valentino, ja nisam Valentinu ni čuo. Ma ja sam ni to video. Sam pitao, i da, dobro. I onda kad je ona rekla, ja kažem da, ali je ta naša priča, sad da me vratiš, volio bi da se pusti sve i da, ti vidiš na osnovu čega i kako sam ja to rekao. Da, pa verujem. To je jako velika razlika, ali... Meni je sam... E, ali čekaj, ali buras, ako ja tebi, da, stani, ajde. Ako ja tebi kao neki drugar, prijatelj, no sve kako hoćeš, kažem, kad je bilo ono, kad već vraćamo te... A ne možeš da nazovi kako hoćeš? Drugar. Ne možeš? Može, drugar. I ako dođemo tamo i ja kažem, kad niko ništa nije rekao, svi su ćutali, i Sanja, i Marko, i Pička, Matra, i Mića, i tvoja nominacija. I ja kažem ovako, džaba, možda budemo mi drugari, ako mi ti ne kažeš, da li ću ja sa strane, ja neću čekati crni sto koji je ovio, a ti to vrlo dobro znaš, da me to ne interesuje. Kad je bila nominacija, kad je bilo s Alex, ja sam rekao, kad sam čuo šta si ti uradio, ja sam rekao, druže, ti mi daješ za pravo da ja pomislim da ti igraš, jel, što tebi je dozvoljeno. Ti slobodno možeš se... Ali to sam ja prvi rekao, niko nije rekao, ni ona, ni ovaj, ni onaj. I šta, što mi to nisi zamerio? Jel me sad... Što, a mogu si to, druže, što ti meni uvaljuješ da ja... Primjer sam ti dao, kad niko nije rekao. Znači, brate, rekao sam slađi, a sve ostalo kad dođu sa strane, evo Zorice ne kaže da li sam ikad rekao ubila, a vidi da sam komentarisao s Mićom, u pubu stopila je ona i bez nje situaciju nikad. Kakav Labunski, kakav... Zato i nisam teo da pričam. Nikad, slušaj. Zato što gledaj, bolesno a sad da nešto, sam ti nešto objasnim. Evo sad ko što ona sad kaže. Vidi, da dođe ona, vidi meni pun kurac, iskreno ti kažem. Malo pre sam ti rekao zašto. A ne tvoje teme, brate. Pa znam, mene Ana, kao sad ovo što Filip priča, mene ona njenim postupcima nervirala. Naravno. Nisam ja branio tebe. Nego da je ona pravila, da. Pusti da ti kažem oči, da mi ona rekla ovo kad je ušla. I ja sam nju došao u pub zagrlio i poljubio u glavi, to sam da umrem. Jebi ga, ja sam takav. Ja sam možda gori nego ti prema ženama. Dobro. Bio nekad, mnogo gori, ali brate sad i kao i neki roditelj, on kad vidim trenutno situaciju žensko da plače, to je mene ubistvo koji tebi. Hoću da umrem. Ja sam poljubio u glavu. A ona da je ovo što on priča, i što i ja mislim kao i ti, da je rekla, smrad jedan, pa ja si život, ali ja te volimo. Naravno. Druže, ja bi te pljuvao svaki dan. Pa naravno, evo, pa ja bi ništa rekao njoj, ti se to bi. Ja bi te pljuvao svaki dan. No. Da se, ali oni to sad nameću, te... Možete mene da njih tri, pa dobro, ali ja ti kažem. I daj mi, da se vratimo dalje, daj mi još koje, šta, ne, još ko? Šta, neću ni... Nemoj, pa nemoj. Rekao sam mi u zakonu, pa si ti lud. Znam. E, evo ti za ovo, za Zoricu. Ona se povredila više kad si dobio onu mesečicu. Nešto si dobio. I ona ulazi i... Da, i ona je drkađija za to do jaja kao matore što je... E, preosećajna! Da, i ona drkađija. A ja kažem, da, i ona kaže sad neću uzeti parče, a ja kažem neću ni ja. Dobro, znam da... Jedi, jebate si, lud. Ali, buraz, kad se tebi nešto desi... Druže, samo da ti objasnim, kad se tebi nešto desi, ja moram da dođem istog sekunda kod tebe. Da, slažem se! To ne možeš da mi pričaš da sam spavao, ne spavao, kutaš! Alo, majstore, šta se pa znaš koliko mi sad to, da ja tako tebi nešto kažem? Ma, ne da mi kaže, nego... Dobro, nego da mi... Sa Majom, čekaj, dobro, pa ja sam to rekao iz srca iz duše. Da li smanjaš, ja sam došao i rekao, od našeg početka samog, ja sam rekao za Miljana, druže, kraj, ti za mene ne postojiš. Isto tako zapamtite da ću tebi reći. Dobro. Kad budem ja osjetio nešto, ja ću doći reći Zvezdan, ne, ja sam to, druže, šta, ja...
Kao što sam njemu sve rekao, druže, odjebi, druže, mene kraj. I onda, zašto se ja ne razumijem? Ja ovdje kažem, Miću, dere se, ja kažem, 100 puta sam Mikicu smirio, ma pusti Miljana, Miljanka Kenja za Mikicu. Ne, ne trebaš, ne, ja kažem, to radim već na skoko, jer neću da dođe do toga. Neću, nego ja... Dečko, ne može da me gleda odgaš. Ma, ali ne može, ali ja ovdje kažem tvoje. A ja kažem, i onda sad na sred, kad mi se ovo sad naštelovalo, kako da pomisli, šta je da pomisli? Dođe, sam vidio, ovo izbriši iz glave. Ma, izbrisano je. Sam ti objasni, ne, ovo se slađi za Maju, druže, sam ti objasni. Da ja dođem, ti spavaš. Prvo, to nije problem. Dobro, nije da, pusti me da ti kažem šta ja mislim. Prvo, to nije problem. Svaki tvoj problem sa mnom sam i bio. Svaki njen, isto tako. Nekad mi duša bolila što nisam dobro, za nju. Naravno. Iskren da ti budem. Dobro, trebao sam mnogo više da... Kao, jer se vodim onim rečima tvojim. Kad jeste, si ušao i rekao, jeste. Jer bi ti tako razi za duši. Ali ja sam nisam očekivao. Kad si mi rekao, pojeo sam se ko beli hlebac kad sam bio ovdje, a nije moja krivica. Koji? Pa kad si izašao, kad smo ležali, Ana i ja. Kad smo tu, kad smo... Dobro, meni stvarno bilo tad... Da, ali ja te razumijem, evo sad kaže razumijem. Da. Za ovo, nemoj se ljutiš što te ne razumijem. Zato što si spavao, to nije problem. Ne. Znaš šta je? Da dobro. Te zovem, da ti priđem, jer to nije problem. Zato što je meni već došlo neko da kaže da ispod Žukački ja izlazim, nekako mi je i tvoje to okretanje i sve se skupilo mi. A zato što si... Zato ali, što mi, ti... ali imam prava da tako mislim, ja mislim sve skupilo. Dečko, ne može da me vidi. Ko? Ma vole me ovo za to. Da, došli sad mu ustale stanje i on kao, ja kažem ti ko su drugari, ko ti s njim raspravljaš ko su drugari, ja gledam i on i ustale stanje kaže, kako jesi ti drug Mikici, kao ja njemu jesam, ali on meni nije. Pa što si rekao da je zaljubljen u Milicu i da se muva i ovo ono meni lično i Necević i meni si rekao. I onda, znaš, to su neke stvari koje, znaš, ali nemoj da me samo, molim te, da me s njim uopšte stavljaš u bilo kom kontaktu. Ja ne kažem, hoću da ti kažem, za buduće. Da, ali ja nisam te stavio, ja sam rekao veruj samo šta sam radio. Sluše, mi smo ovdje došli ti ja. Da. Ja dobro znam šta si ti pričao i kad ti ustakaš, brate, ko ja, i došao potpisao ugovor, i ja mogu da te gledam oči da ti ne kažem da s tobom igram, kako god hoćeš. Razumeš? Dobro. Da. S njima, da se ovo da. Ono... Tvoja životna priča, tvoja, on to ima pravo na svoje mišljenje. Pogodilo me to, pogodilo u smislu, ja ti kao, znaš šta bi bilo pederski? Ja sad kažem, daj druže, ti si malo, ko te jebe? Ne, druže, došlo je do ovih nesporazuma jer si dobio ovih par svih informacija. Na to stoji već dugo, čekaj, da, veze, onda sad ovo okretanje, pa si čuo ovo, pa si sve povezao. Naravno. I sad, I sad je, dobro, izbacio iz tebe. I totalni blackout. Druže, zatrčao si se ovdje, nisam mogao da spavam. Ne, znam. Druže, ti na mene, odmah se tad treba kažeš, ej, dođi samo nešto. A, i onda sve, to, kraj moje, priče. To je moje. A vidi, ti si spavao, druže, ja sa slađom komentarišem, nebitno stvar. Ali kad, shvataš ti kad ja ustajem da dolazi kod mene, Da, sve on redu. Jebo te, ja prolazim ima kao... Da. Znaš, meni si se... Utripovo si se. Ali onda dođi ovo veče. A druže, ne. Ti ispada da sam se ja igrao, brate, sa ženom, brate, pa se... Ne, ne pričaju... Ne, sad ti od nas, ne pričaju oni da si se ti igrao sa ženom. Nego malo stani na loptu. Da igramo to, mir, jel? To što je... Naravno, naravno. Kao što je rekao Osman na radiju, i to ne treba, to ti kažem sad prijateljski, ne treba na to da se vređaš. Postupci njeni, ove koje sam ja zamerao, pa neke stvari koje su se izdešavalo, daju ljudima za pravo da... Šta ja zameram samo njemu? Samo da ti ja kažem. Ovdje toliko tenzije ima i toliko stvari. Nije fora da dođeš i da još praviš veću tenziju. E, ali čekaj, sve je to nadovezano. Ne, ali ako si ti... ali ako si ti došao da se sprdaš i da pacaš fore i da ovo i da nama praviš još veću tenziju da se poubijamo, znači, meni to nije fora. Ti meni dođeš, kažeš, za Labunskovu slađenicu, pecu bajadere, da ti mene zameraš. Ne. Ja sam rekao... Pa ja uđem u pub pa i kažem, lupam, šta sam rekao, nadmani me više... Ma dobro, ne, ja kažem samo da se... Za tebe, druže. Da, bro, okej. Okay. Ja samo kažem šta se sve namestilo. Ja se nikom ne pravdam, niti se koga bojim, niti ću se bojati, ni ovdje ni napolju, čisto da znaš. A ovo je, nek ti on kaže ili pravdanje ili više, on meni rekao šta je zamjerio, ja njemu rekao. Što je mene pitao? Ti je od mene si ne, pitao? Ne, rekao sam zašto... Jesu mu ja rekao nešto? Pa ne, on tebi se obraća, kaže ko su drugovi ovo ono, pa rekao da nešto nema. Napolje, mislim, ti sam rekao, nema veze, a ja te pitam, ti odmah skačeš. Pa ne, zato što ti cijelo živo protiv mene. Ne, ti protiv mene. Nikad u životu. Ko, pa evo, ja, druže, evo, ja to znam, ko jedan jedan. Suži papu i olovku navedi, tako ne sam imao. Nemoš da kažeš, druže, sam sve zaljubio. Za ovo što kažem, za ovo u glavu,